ljudi, aj sada da vidimo ko je šta pripremio za novu godinu. Jel bliži se nova godina i trebate ga puno napraviti? Ja sam Bogom napravio kljukušu batakušu, bit će ona prava. Ja sam sebe od žene uzeo finog bungura. I uzeo sebi mlado pile jedno, pa ću iskuhati i naprave se one lokvice male. Ma nemoj, Fikrite, spominjati bungura. Crveno meso je zakon. Crveno, pa nako lešo, kad ga samo malo prokreneš, to ti je, brate, najslađe za pojesti. Ja sam rekao suprugi, ako mi ne napravi njoke, da ću odvaliti frnjoke za ovu godinu. I volim ripu od 3 dana. Ja njec ne volim koraba od 3 dana. Ja volim svoj vjeska pod krža. To je najbolja hrana. Najbolje su nunčake. Najbolje. Evo tebi moj. Evo tebi moj. Merhaba. Ja sam dobio jedna masirača od jedna žena u Bosni, na jednoj tankštele, i pravit ću masiračnicu malo veća tevsija. I ja sam preuzeo jednu malo prase od 200 kilograma, da mu ja jebem znanje i manje. Meni je žena napravila džuzlemu, ja je poljubilim vino, ja se duš napio kako ište, razumiš? Ja sam baš prošli tjedan jeo neke olivače, malo me nadima. Pa sam odlučio više da ove godine napravimo lutme, ja i moja supruga, i to će uglavnom biti lutma sa kiselim krastavcima. Mi Amerikanci uglavnom jedemo iz McDonald'sa, no ovog puta ćemo praviti burek u gužve, jer u svijetu inače mi stvaramo gužve. Ja vam baš neću reći šta smo pravili ove godine, ali zato neka vam objasni Fino Milošević. Slušaj vam! Ja bre, ovdje jedem već 2 godine govna. U stvari, ne jedem, a sorry, jedem. To hrana što oni meni daju, Bog dragi zna šta oni tu meni mešaju. To se ne može jesti. Jel to jasno? Gospodine Miloševiću, vama ništa ne paše ako nećete jedete brvana. Tako da znate. Ljudi, ja volim lubenice pol bijelim lukom i onda zalto sve rakijom, razumiješ? Voliš ti sutra. Šta ti voliš? Ja volim grah sa kobasicama i onda na im se kukunj. Šta ste vi pravili? I onda staviš patlidžan. Kakav patlidžan? Tu staviš pogače i onda zamišaš dobro. U našim avionima mi možemo ponuditi od slatkiša džuzlemu, a boge mi od ovih ozbiljnih jela tu može se naći i bumbar, sarma, drobeni burek i mnogo. Čuj, drobeni burek u avionu. Ime vlade federacije, ja mogu obećati da ćemo u idućoj godini stimulirati proizvodnju domaće trahane. Osnovat ćemo firmu kod visokog trahana Impex. Stimulirat ćemo proizvodnju kupusa za domaću kalju u vrijednosti 14 miliona eura. Poboljšat ćemo proizvodnju domaćeg patlidžana, geršle. Osnovat ćemo institut za proučavanje i unapređenje džuzleme, domaće džuzleme. I u tom pravcu će vlada, što ti mene zaledi sad kad ja govorim o planovima,